Znali smo, znate kako, niste videli, nismo videli Helsinki, zapravo onaj pravi Helsinki u Beogradu. Ono što je bitno za nas, to je da smo prošli. To je, mislim, utisak svega ovoga, sve ovo ostalo, zašto i zato. Imali smo sigurno malo problema, znali smo i u celoj priči, u celoj najavi utakmice da ćemo negde imati malo problem iz razloga što smo i hteli tu utakmicu u Beogradu da odigramo. I opet da kažem da je taj jedan gol bio jako bitan. Tražili smo taj jedan gol i mislim da smo imali par nekih situacija u početku da ubijemo utakmicu, što bi se reklo da damo, ali opet ono što je za mene stvarno impozantno, to je da taj skandinavski mentalitet zapadnjački, da oni ne odustaju. Mi polako se okrećemo daljim utakmicama, da se spremamo za nove izazove. Hvala.